ja ovde, dva telefona, zvone zove, za da bi video te jake bombone. Tamo, dva telefona, zove, devojka, ali ja odbijam, odbijam. Martin me zove na dva telefona i kaže, večer, šta se pije? Šta se pije? Došli smo u geto i znaš šta se sledi. Sa geta dolazimo u klub. Dolazimo u klub da uveče punimo klub. Napili smo se i onda lagano punjanje. Šta je bilo, brate? Opet zove dva telefona. Zove dva telefona. Vratili se u geto, no opet nešto zvoni. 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 Dva telefona.